ja sam gledaj. Jovana, čekaj. Gdje ja ti si moje sve, volite tvoj lab u krevetu. Odmara. Ja sam snimala inače do sad nove džinglove i došla sam da ispuštujem Anu. Kratko ću samo biti, jer ja posle 6 niti jedem, niti pijem, pijem samo vodu, tako da će biti najintimniji gost večeras. Znači, posle... I ti se vraćaš u krevet? Da. Da, vraćam se, da, sutra imam puno obaveza, sutra ceo dan snimamo, celo leto snimamo džinglove, nešto potpuno novo, hollywoodski. Zaista što publika Pinka i zaslužuje, potpuno nešto drugačije, nešto što niko do sada nije uradio i mislim da će zaista ljudi biti oduševljeni. Svaki džingl je bukvalno mini hollywoodski film, u sredu i četvrtak snimamo u drugim gradovima, bit će puno istorijskih motiva, u jednom džinglu, zaista onako, svaki džingl će se odnositi na određene teme i Republika Srpska će imati svoj džingl i Crna Gora, i sport, i politika, i zaista priče iz podzemlja i priče sa vrha, mnogo novih stvari. Jedno je samo staro, to je Jovana. A šta si poželjela Ani za rođendan, gdje nam rekla? Ani, šta si poželjela za rođendan? U stvari znam šta će da je. Ja ću Ani poželjeti da je se ostvari želja koju nije želela nikome nikada kaže od mine duše. A ja znam da je to ljubavna želja kad ja Ana u pitanju. Ja ne želim da sija i da blista i da ta ljubav koju ona ima u sebi, ta dobrota koju ona ima u sebi sija još više u ovoj godini i da je partner voli još više ako je to moguće, mada ja znam da njen partner voli najviše na svetu. Jovana, ne možda te ne pitam odmah za tu trudnoću koju si spomenula? Ma, pusti me trudnoću, to ne postoji. Hoću da se vratim na Anu. Da vam ispričam jednu lepu stvar, kako se Ana i ja poznajemo. Ana, ona je zvezda večeras, nisam ja. Znači, ovo veče je veče, to što će Ana Radulović. Ana vam to nikad nije otkrila, ona to neće da vam kaže. Ana i ja se poznajemo jako dugo, preko 10 godina. Ana je bila jedna od onih koja je meni davala haljine i kupovala mi haljine. Zaklonite da se poznajemo. Dakle, ona je meni davala haljine na početku karijere kada ja nisam imala novca. I to Ana nikome nikad nije rekla. I evo ja sam sada zvanično i javno to iznela. I od tada datira naše prijateljstvo. To je bilo još dok sam ja radila na Happy-u. I ja joj to nikad nisam zaboravila i za Anu Radulović mi uvijek učinila sve. Ne dolazim jako bilo koga na rođendan i ne dolazim tek tako. Znaš ti to jako dobro, Doljančeviću. Vrlo se retko pojavljujem. Vrlo sam onako baksu zastiknula o tome i vodim račun o čijem društvu se pojavljujem, a čim sam došla na njen rođendan, znači da mi puno znači u životu. Hoćemo sad da čujemo nešto o toj trudnoći? Nema trudnoće, to je bila izjava. Jednostavno u tom momentu malo je kasnilo, priznajem. Ali zato sam davala hormone na proveru. Nisam loša, moram što nešto malo da se dotegne. Nisam trudna, to je važno za sada. Ali ne bih krila to od nas i da jesi, rekla bi to. Pa rekla bih, ne bih rekla, odmah bih rekla možda u 4-5 mjesecu, da saznali biste. Ja priželjkuješ? Ne. Ja imam svoje dijete i meni je to sad se dobro. Sad samo priželjkom da uživam u životu, da iza sebe ostavim velike stvari u tom poslu. Ja sam se stvarila kao majka, a što se drugog deteta tiče, vremena ima na pretek i ja u tome ne želim. Ja sebe ne vidim u tom nekom kontekstu da mi je to poenta života. Moja poenta života je da moj publici ostavi nešto u mene što će me izdvojiti od svih i čekaj ću ući u istoriju, jer meni je u životu važno u tom kontekstu pomeram granice, a možda čak i 50. Malo pre si rekla da ćeš cijelo leto raditi, da li ima vremena za odmor, neko more? Biće kratak predah, ali za sada ne, snimamo te filmske džingove i zaista zbog toga sam izmršala, zbog toga sam i potpuno sam sve povredila tome, čak sam i zbog toga sam imala i hormonski disbalans, a da, mislim, blagi u smislu da mi je, na primjer, juče mali bikini. Sada mi pozdravo u ovom subotu, ne pozdravo mi, zato što sam u četvrtak na plus 80 u pekari snimala, na plus 45 igrala tenis, znači, ima to sve svoje, tako da... Znaš li da usporiš žena, to hoće da te biti? Usporit ću kad umrem jednog dana. Tad kada više ne bude bilo, onda ćete da opet da pričate o meni, jer nećete imati... To je politika! Ceo dan
sam radila, dođi, dođi, i čula sam kad sam otišla da se šminka na pipu, izvini što ti prekidam, čula sam, kaže, Jovana juri, kaže da ne zakasni puno da ispoštuje moju Anu. Eto, evo kolega. Što smo saznali sad, Ana? A šta sam rekla sad? Da si je podarivala u periodu kada je bila još na Happy televiziji. Ali vidi, nisam činila je njoj, ona činila meni. Jer sam ja imala tada svoj privatni biznis i mogla je da kaže da ne želi. Tako da je ona meni činila i to nikada niko nije čuo dok ona nije rekla. Tako da, eto, i sad je došlo da me ispoštuje, mnogi ni ne znaju koliko se godina znamo. Ali, znaš šta sam rekla, ja ne idem tek tako na žurke, ljudi ne mogu nigde da mi ide po gradu. Ne mogu da je nagovorim da ide sa mnom kafanu van rođendana. Hvala Bogu pa mi rođendan, danas pa je došla. A došla sam zato što ona ima takvu dušu i rekla sam joj, samo ne smo životu da dozvoli da uzmu u njemu čistu dušu. Ona ima najčistiju dušu koju sam ja u poslednje vreme upoznala. Zato mnogo volim i zanus. Gajo, dodaje, nemoj Gajo da dodaješ, ja znam koliko je iskrena. Poznak lav? Jesi, škorpija lav. Škorpija lav, lav strelac, imamo nešto isto, to je duša. A to je u životu najbitnije. Izvinite što... Zajedno ludilo, ajmo. Ajde, može.